Najjači čovjek je još jednom pokazao svoju hrabrost i prihvatio je moj challenge. Ko će više pojesti hamburgera? Naravno, ja i jedim ko tik-tak bombonice. Ostanite tu da vidimo ko će pojesti. Sretno! Ti je to, šefe? 12 ja više ne mogu. Sad ja nastupam. Sad ćete vidjeti. Ljudi, moram priznati se prejeo 23 hamburgera i 2 donera i jedna 10 pomfrita. 25 skoro sandviča, ljudi. On 12. Pa čas sebi. Ajde.